Ćao svima, danas ćemo pogledamo jedan sajt za zarađivanje novaca. Inače, ovdje što zaradite možete da iskoristite na igrice, kako, zašto, gde, to ćete da vidite. Inače, meni su se javili oni, poslali su mi mail i kaže, ajde snimi klip. I ja vidio kao ono, ok, ajde snimit ću. Još vidio sam neki youtuberi naši su snimali, tako da, što da ne. U svakom slučaju, ajde kako se počinje. Znači, kao što vidimo ovdje, ovo radi za sve moguće platforme. Znači, kao što vidite, imamo i za Android, i za iOS, imamo, ne znam, na Amazonu ne kapiram. Aha, za onaj njihov TV, nebitno. I za desktop. Znači, otprilike, nema na čemu ne možete pristupiti ovom sajtu. S tim što, naravno, ovdje smo na sajtu, a na Androidu je to aplikacija, jeli? Mi ćemo da pogledamo malo na sajtu, a poslije ćemo da vidimo kako izgleda i aplikacija. U svakom slučaju, šta treba da uradimo? Moramo da idemo ovdje na Join i onda tamo ukucate vaš mail i šifru, ime i tako dalje. Mislim, znate već to sve kako ide. S tim što možete i da se povežete ono preko Facebooka. Tako da, eto. U svakom slučaju, ja sam to sve uradio. I šta vas prvo sačeka? Ovo. Sačeka vas Enter Invite Code and Earn Points Instantly. E sad, Nexus, Supreme Nexus je već napravio klip o ovome i ja znam koji je njegov kod. Njegov kod je Nexus. Tako da, ajde vidimo da li mu radi kod. Submit. Success! Tako da, već smo dobili odmah neke pare. Idemo dalje. Znači, već sam zaradio 10. Kada je moj rođendan? Inače, ajde, kad pričam već o mom... U kom... Šta? Kako? A? Što neće? Ne radi mi rođendan. Enter date. Neće mi rođendan, ne znam zbog čega. U svakom slučaju, moj rođendan je... Ja sam samo jedan dan mlađi od PewDiePie-a. Znači, PewDiePie je samo jedan dan stariji od meni. Njemu je rođendan 24. oktobra 89. A meni je 25. oktobra 89. Tako da, eto, nešto zanimljivo. Ništa, idemo dalje, zato što ne mogu ovo da uradim. Skipovat ću. What's your ritual status? Single. U stvari, nisam... E, vidite, sad ovo je malo glupo. Mislim, nisam single, ali nisam ni oženjen. Tako da, ajde, stavit ćemo single. Milice, nemoj da se ljutiš. Da li imam dece? Nemam dece. Imam nula deca. What category interests you? Tech. Evo ga, tech, tech news. Evo dalje. What reward you're most on... Aha, znači šta želimo da uzmemo? A, ne daje nam izbor. Ajde, mi ćemo stavimo money. We want money. Dobro, idemo dalje. Znači, evo, šta sada ovdje imamo da uradimo? Kao prvo, možemo da uradimo ove neke osnovne stvari da dobijemo odmah instant poene. I ovdje imam 610 poena zato što sam ukucao onaj kod odmah. Inače, vi ćete isto moći da ukucate kod koji vam ja budem dao, ako želite, mada možete koji god kod da ukucate. Ajde, kliknemo na bodove. Aha, ovo je sve to što sam uradio. Znači, ajde da vidimo kako je registrovalo. Refer a friend, eto ga. Dobro, u svakom slučaju, ajde idemo redom. Hot offers, znači možemo da završimo tutorial i da dobijemo 50 poena. Ajde da vidimo graph offer, dobro, begin. Evo, završili smo to i vidite, poeni se povećavaju. Sad imamo već 660. Dobro, ajde da vidimo šta dalje. Demographic questions, ajde da govorimo. Enter your birthday. To sam teo, ali zašto neće? Neće, jednostavno neće, ne dešava se ništa, ne znam. Skip. Dobro, ajde, to ćemo lupimo bilo šta. Dobro, s tim što sad ja i dalje nisam završio to, zašto mi ne da, ali dobro, nema veze. Connect Facebook. Dobro, Wilder Sim Farm, Play now, a što ovo je sad kao igrica, kažemo play now. Ajde. Not now, nećemo sada da delimo. Ništa, evo, povezali smo, vidimo, odmah nam se povećavaju poeni. Follow us on Twitter, ja nijem Twitter, to jeste imam, ali ga ono ne gledam. Complete this offer and earn points, znači da verifikujemo našu email adresu. Please, aha, znači evo, otići ću ja na moj mail. Evo ga, znači ja sam registrovao, znači šta, pošaljemo mu mail link i vi samo pastujete i dobili ste, evo. Znači, kažemo ok. Dajmo da li nam je odmah registrovalo ili moramo da refreshujemo. Ajde, refreshovat ćemo. Refreshujemo i kaže verify your mail, uspjeli smo. Would like to send you push, nećemo. Znači imamo već 820 poena. Dobro, follow us on Twitter, upload your avatar. Ajde da uploadujemo naš avatar, Aleksandar Leštarić.
kako je vjerojatno ovdje i izaberemo neku fotografiju. Evo ja uploadujem svoju fotografiju s tim što je mnogo retardirano ostavilo, ali evo već vidimo da nam se povećavaju pojeni. Ajde da se vratimo ovdje, znači šta nam je ovdje? Da invitujemo friends. Dakle, za svakog prijatelja koga pozovemo dobijemo jedan poen. Ajde vidimo kako to radi. Znači kada skupimo 1000 poena, tj. Kada pozovemo 1000 ljudi, onda ćemo dobijemo još neki dodatni bonus. E, ali ja ne znam kako da pozovemo prijatelja. Nudimo ovdje samo preko Facebooka. Tako da mi nećemo to sada radimo, ne volim da spamujem ljude. Dobro. E sad, evo ovdje imamo sad već neke servise koje možemo da radimo. Ali ne znam zbog čega, šta ovdje kaže, earn points, ajde da vidimo kako izgleda ovaj jedan survey ili ti upitnik koji moramo da završimo, kako bi dobili neke poene, ako želi da se otvori, complete service, ne znam zašto neće, ajde pokušamo neki drugi, hot offers, možda više ne radi zato što ima ovaj znak uzvičnika, ajde imamo ovaj koji pišu koliko ima poena, znači kliknemo ovdje. On mi je otvorio neki novi prozor i kaže, jer sad imam problem, nećemo to da radimo, ne volim da me spamuju. Post a video on YouTube, znači create a video but grab points and post on YouTube. Znači to kad budem uradio, evo otvorilo mi ovo novo. Dobro, znači video mora nam bude najmanje 30 sekundi, moramo da pričamo, dobro. I možemo da dobijemo, znači 500 poena. Znači idemo ovdje submit video i ukucamo naš ovaj, YouTube, znači taj link na naš video, znači ja kad bude ovaj klip uploada, ja mogu to da uredim, ne mogu sada, i dobit ću 500 poena. Ako postujemo na Instagramu, dobijemo 100 poena. Dobro, znači, ajde vidimo kako to izgleda, šta treba tu da uredimo. Kaže, I love grab points, or something similar. Znači, jednostavno nešto vezano za ovaj... grab points i dobijemo, znači dobro, i 100 poena za 48 sati, znači isto ovdje ukucamo naš link ka tome. Dakle, eto, kao što vidite, možemo poprilično lepo da zarađujemo ovdje, mislim da dobijamo poene, nemojte misliti da od ovog može se obogati. Dobro, znači get started, dobro, ovo smo sve prešli, ajde imamo complete service. Ajde da ja uradim neki od ovih, recimo ajde ovaj, precision, complete your profile to start turning, pa završio sam moj profile, zašto nećem, moramo da, moramo ovo da uradimo da bi ovaj, uspjeli, ali meni to ne da, ne znam zbog čega, pokušat ćemo posle iz ovog, iz aplikacije na Androidu, pa ćemo onda da vidimo da li će moći, dobro, ajdemo watch videos. There are currently no items available, znači trenutno nemamo video za nas. Complete offers, znači oho, ali vidite ovdje, traže, dobiješ 4000 poena, ali moraš da kucaš kreditnu karticu, to ne bi uradio. U Fiverru, post video on YouTube, dobro, to smo uradili, post on forum, bla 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 bla. U svakom slučaju, znači, ovo mora se istražuje, inače svaki put dobijate nešto drugo, tako da ono, onda svaki put neke drugačije stvari nam iskaču. A idemo na reward store da vidimo šta mi to sve možemo da uzmemo. Dakle, evo ga, PayPal rewards with only be sent dobro, znači kada imamo 3000 poena možemo da dobijemo, ne znam nijakoliko, ne piše. Aha, dobro, to valjde koliko para, ne znam koliko je, aha, evo ga u stvari. Evo, znači 3 dolara, znači 3000 poena je 3 dolara, 5 dolara je 5000 poena, 10 dolara je 10.000 poena i već skapirali kako ide ovaj pattern, jeli? Ajde vidimo dalje, recimo, šta još možemo da uzmemo? Možemo Minecraft Realms, Minecraft Global, Steam Wallet, ajde vidimo Steam Wallet kako ide. Znači 5 dolara Steam Wallet je 5500 poena. Dakle, vidjeli ste kako to izgleda na računaru, hajde mi sada da pokušamo da instaliramo to na telefonu i da pokrenemo i da vidimo, možda ću sa telefona uspjeti da ukucam ono što mi traži. Dakle, evo nas na Androidu i kao što vidimo, bukvalno je identično, znači samo što je to u toj formi za aplikaciju, tako da, ja ću sada pokušam da ukucam sa telefona
moj rođendan. Aha, evo ga, ovdje može. Dakle, meni je rođendan, kao što sam rekao, znači kao PewDiePie-u samo jedan dan. Znači, 25. Evo ga, 25.2015. Opa, nećemo u budućnost. Znači, 89. Evo ga. Ja ću to da uradim. I evo, sada mi je uradilo. Evo, ja ću sada da uradim refresh i na ovom računaru, da vidimo da li je tu. Evo ga, znači, dobro, beži. Uradili smo i to. Tako da, eto, uspjeli smo to da uradimo preko aplikacije i ajde da vidimo sada šta možemo da radimo. Recimo, ajdemo na Watch Videos i imamo ovdje neki video od, za 2 poena. Ajde, vir, sorry, kako to, pa šta sad kaže, tu je, a kaže nije tu. Ajde da kliknemo opet. Ajde ovdje da kliknemo, ajde ovdje da kliknemo. Evo ga. Opa. Dakle, imamo ovu neku reklamu za Soul Hunters, šta god to značilo, i imamo još 4 sekunde. Tako da, ajde da završimo. Evo, kazat ćemo X, nećemo da skidamo i evo, povećava nam se poeni, da vidimo da li će na desktopu, neće, morat ćemo da uradimo refresh. Evo, radili smo refresh i imamo 881, zašto samo, a da, bilo je 1 poen, da, jeste. Tako da, eto, znači u svakom slučaju radite tako te stvari koje vam nude i zarađujete, znači treba minimum 3000 poena da biste skupili da vam isplate na PayPalu $3 ili 5500 poena da biste dobili Steam Wallet od $5. Tako da, eto, u svakom slučaju, inače, imamo mene ovdje, ovdje je sada izašla ova L, Aleksandar, 1 poen da sam zaradio, evo me. Tako da, eto, u svakom slučaju, to je to, grab points, onako, ne treba ništa vreme, ono, to je par sekundi dnevno. Ja ću još da pokušam nekoliko dana da vidimo da li ovo zapravo može da se ovaj, isplati, da tako kažemo. Pošto ono, ako, pošto vidim da za video malo slabije ovaj, ima i generalno malo slabije ima ponuda za naše tržište, to jest za nas koji smo s Balkana, tako da moguće da baš se nama i ne isplati ovo ovde, ali kažem, vidjet ćemo, pa ćemo možda napravimo još jedan klip da ćemo kažemo utiske, ili ću da izbacim na Facebooku ili šta god. Tako da, to je to.